U ponudi koju su poljoprivrednici poslali predstavnicima vlade Srbije, oni pristaju na cenu suncokreta od 535 evra po toni uz PDV i uz 51% trgovačke marže. Drugi zahtev odnosi se na gorivo. Traže da im država vraća 0,17 evra po litru za 80 litara po jednom hektaru i da dva puta nedeljno toče gorivo na NIS-ovim pumpama. Treći zahtev odnosi se na premije za mleko. Traže 0,9 evra po litru i da to važi ne samo u ovom kvartalu, nego i u narednim kvartalima, sve do nekog sledećeg dogovora. Jedan od zahteva jeste i moratorijum na kredite u trajanju od godinu dana, ali i da niko od poljoprivrednika koji su bili na blokadama saobraćajnica ne odgovara zbog toga. Dok ne dobiju odgovor iz vlade, kažu ovo što su poslali jeste crvena linija, oni će ostati na blokadama u Novom Sadu, u Vršcu, u Somboru, ukupno na 20-ak mesta trenutno širom Srbije. Poljoprivrednici kažu da ove blokade zapravo pokazuju da u tom sektoru postoje sistemski problemi koje hitno treba rešiti donošenjem plana za održivu poljoprivredu. Kažu da sada u ovakvom stanju sa jedne strane imaju veoma visoke troškove, sa druge strane niske cene poljoprivrednih proizvoda i u tome je potpuno nemoguće, kako kažu, ne samo zaraditi nešto, nego i pokriti troškove koje imaju. Takođe ne mogu u ovim uslovima ni vraćati kredite koje je veliki broj poljoprivrednika uzeo. Neka poljoprivredna udruženja najavljuju i radikalizaciju štrajka. Ukoliko se nešto ne promeni, poljoprivrednici iz Kragujevca kažu da će u ponedeljak krenuti traktorima ka Beogradu.